Pozdrav svima. Radimo Pitagorinu teoremu. Izračunaj dužinu visine koja odgovara hipotenuzi pravouglog trougla, čije su katete A je 8 cm i B je 6 cm. Dakle, treba da odredimo HC, što je visina koja odgovara pravouglom trouglu. S obzirom da imamo katete A i B i možemo da nađemo C preko Pitagorine teoreme, da bi našli HC, možemo da koristimo formule za površinu. Dakle, imamo ih dve. Prva je uz pomoć kateta, A puta B kroz 2, a druga je C puta HC kroz 2. Dakle, ja iz ove prve formule već mogu da nađem površinu, a iz ove druge, kad budem dobila površinu i kad budem našla hipotenuzu, imaću samo jednu nepoznatu i moći ću da nađem HC. Dakle, šta prvo radimo? Ili tražimo preko Pitagore ili tražimo površinu, sve jedno je. Ajmo da prvo nađemo površinu. Dakle, površina će biti jednaka, A nam je 8, B nam je 6 i sve to kroz 2. Skratit ću 2 i 6, ovde ostaje 1, ovde 3 i ja dobijam da je površina 24 cm kvadratnih. I sad ću ovdje u ovoj formuli imati da je 24 jednako, razlomačka crta. Tražimo prvo C. Dakle, imamo Pitagorinu teoremu, C na kvadrat je jednako 8 na kvadrat plus 6 na kvadrat. C na kvadrat će biti jednako 64 plus 36, odnosno C na kvadrat je jednako. Dakle, imamo 100. Što znači da će samo C biti koren iz 100, odnosno C će nam biti 10 cm. Sad kad smo našli C, pišemo ovde 10 puta, HC prepisujemo pa kroz 2. Ja mogu ovde odmah da skratim 2 i 10, ovde će ostati 1, ovde 5 i dobit ću da je 24 jednako 5 puta HC. I odavde će HC biti jednako 24 podeljeno sa 5. Ajmo negde sa strane ovo da podelimo. Dakle, može 4 puta, to je 24, spuštamo 0, stavljamo zarez i to će biti 8. Dakle, HC je 4,8 cm i ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!